Za početak samo da se zahvalim galeriji Čedomir Krstić u Pirotu i direktorki Radmili Vlatković na ovoj divnoj prilici da uopšte imam šansu da pirotskoj publici prikažem svoj rad. Naziv izložbe je Pomeranje centra i paradoks kretanja. E sad, izložba je, ima nekih 30-ak radova, možda nešto malo manje, ali je naziv dobila po ciklusu koji se nalazi u onom kraju prostorije, u onom kraju izložbe, ne sad ovo što ovde vidimo. I taj ciklus pomeranja centra se sastoji od 9 kompozicija gde ja pratim kako se čitava kompozicija menja ako ja pomeram segment po segment jednu tačku s leva na desnu. E sad, zašto paradoks kretanja? Zbog toga što zapravo ništa se tu ne kreće, stvari su u stanju mirovanja ili kretanja. Zapravo se kreće posmatrač i on prolazi kroz taj put, prati kroz tih 9 kompozicija kako se ta tačka pomera i ima neki svoj doživljaj, jedan subjektivni doživljaj kretanja gde čak može da dođe i do nekog efekta male destabilizacije njegove ravnoteže u tom samom procesu dok on prati kretanje te tačke. Šta vi kao autor želite da poručite ljudima koji posmatraju vaše slike? E pa to je dobro, jedno dobro i složeno pitanje. Ne želim bukvalno da im poručim nešto, nego da im pružim priliku da steknu jedan uvid u jedan, kako kažem, konceptualni rad koji sam ja izvela, da kažem, na principu modularnosti. Ja tu radim s nekim raster strukturama i sad pružam uvid u to šta sve sa tim raster strukturama možemo da uradimo, kako se celokupna kompozicija menja kada variram, na primjer, samo jedan parametar. Da. A čitav ciklus je izveden u grafici, u tehnici primoreza uz pomoć matrice romba. I uz pomoć te jedne matrice ja rešavam čitav taj ciklus. I oni mogu da na izložbi vide šta sve može da se, kako, na koje sve načine kompozicija može da se varira. I na kraju, koliko dugo stvarate i koja je ova izložba po redu? Pa radim već jedno, stvaram 30 možda godina, ali jedno 20 poslednjih godina izlažem svoj rad, što samostalno, što kolektivno, sad da kažem, ne znam, možda mi je ovo neka 16. samostalna izložba po redu, recimo.